Dragi gledateljice i dragi gledatelji, dobrodošli. Ja sam Ines Žižić, a vi gledate Atma podcast. Moja večerašnja gošća mi se pridružuje online, a ona je Anja Petrović. Anja, dobro večer i dobro mi došla u Atma podcast. Dobro večer, bolje te našla. Hvala ti puno što si našla ti vrijeme za nas u svom gustom rasporedu na svojoj turneji oko svijeta. Iznimno mi je zadovoljstvo razgovarati s tobom jer ni ja osobno ne znam puno o ovim temama o kojima ćemo večeras mi razgovarati, a baš me zanima. Znači, večeras ćemo razgovarati o Teslinoj medicini, o tajnama Teslinih valova i na koji ih sve načine možemo upotrijebiti u iscjeljenju, ali na svim područjima života. Inače, Anja je osnivačica i učiteljica Tesla metamorfoza tehnike energetskog iscjeljivanja, međunarodno priznata predavačica i autorica koja širom svijeta održava seminare o metodi Tesla metamorfoze. Iako je naše gore list, Anja već dugo godina živi u Australiji i kaže da godišnje 2 puta obiđe cijelu zemlju držeći predavanje o Tesla metamorfozi, tako da smo evo uhvatili ovdje u Zagrebu gdje će održati nekoliko predavanja na Zagrebačkom velesajmu, točnije u onom dijelu mistika, i nakon toga će ostati još neko vrijeme u Zagrebu, mislim do nekih 17. i 12. gdje će održavati seminare baš o Tesla metamorfozi. Evo Anja, nekako početak, prvo pitanje, ti si u stvari završila književnost, ali tako, svjetsku književnost i postdiplomski iz psihologije. Da, dugo godina si živjela, mislim živiš u Australiji, radila si kao profesorica, kao socijalna radnica. Međutim, ono što je jako interesantno i to često naglašavaš u svojim intervjuima, jednog dana, a to je bio 10. srpnja, se tvoj život promijenio u potpunosti i to na jedan vrlo neočekivan, čak mističan način. Ako nas možeš malo provesti što se dogodilo tog ljetnog dana? Pa to je svaki put kada pričam o tome ja se ponovo uzbudim, a ne znam koliko puta sam ja već ispričala tu priču. Naime, ja sam u to vrijeme radila rekonektivno lečenje i iznajmila sam neki prostor u Beogradu da radim i tog jutra bez razloga sam došla ranije u taj prostor i jednostavno sam stajala pored prozora i uživala u igrariji jutarnjeg sunca na krovovima Beograda. A onda se dogodilo zaista to nešto čudesno. Sa 2 strane, 2 sasvim bela goluba u polukrug su došla pravo na moj prozor, kljucnula u prozor, zalepršala krilima ko 2 balerine koje prate istu koreografiju i odletala. I mene je to ispunilo nekim ushićenjem. Znala sam da se nešto značajno dogodilo, ali nisam znala šta. Posle toga je došla klijentkinja i ja sam počela da radim seansu, verujući je to seansa rekonekcije, i onda čujem glas u glavi. Mi psiholozi imamo naziv to kada se čuju glasovi u glavi, šalim se. Ali čujem muški glas. Tesla healing. You need to reconstruct Tesla healing. I moja prva reakcija, ali mislim to znači Tesla lečenje, ti treba da rekonstruišeš Tesla lečenje. I moja prva reakcija je bila, Bože, kakva glupost. Mislim, Tesla i lečenje. Ja znam za Tesline izume, ali Tesla i lečenje. I ko sam ja da slušam nešto što je genije Tesla pronašao? Apsolutno nisam mogla da vidim nikakav smisao u tome. Nastavim ja seansu, ponavlja se taj glas. Tesla healing, you need to reconstruct Tesla healing, a ja i dalje ništa ne razumem. Međutim, tog dana je bilo 9 slučajnosti koje su mi govorile da treba da radim nešto vezano za Nikolu Teslu. I
iskreno rečeno, trebalo mi je još 9 meseci da složim sve kockice i da u stvari, znaš kako je, kako naš logični počne da čantra, ma jel to ti možda uobražavaš, pa kao sad nešto, jel? A pa onda, pa kako, ali desilo se to, pa se desilo to su sve konkretne stvari. Na kraju sam došla u to stanje svesti da sam jednostavno znala. Ja sad radim nešto drugačije i vezano je za Nikolu Teslu. Međutim, problem je bio u tome što ja nisam znala kako to drugim ljudima da objasnim. Kako je to drugačije, šta je? I onda sam čula za doktora Oldfielda iz Londona i za njegovu PIP kameru, specijalnu kameru koja je preciznija od Kirlianove kamere jer snima energetsko polje u realnom vremenu i za razliku od Kirlianove kamere različite frekvencije energije su označene različitim bojama. I već sam se spremila da odem, kupim karte, da odem u London, da pronađem ja tog doktora Oldfielda, pa valjda ću dobiti neke odgovore. Međutim, znaš šta se dešava? Kada smo na pravom putu, univerzum lepo složi sve kockice za nas i upravo kad sam htela da kupim kartu za London, ja dobijem izveštaj iz Srbije. Otkrili su da je Rtanj, planina Rtanj, da je u stvari piramida. I onda je jedna grupa naučnika otišla tamo da ispituje i među njima je bio doktor profesor Ljubo Ristovski koji je upravo snimao sa tom PIP kamerom i u tom izveštaju nalazio snimak PIP kamerom planine Rtanj, odnosno piramide Rtanj, i ono što je zanimljivo, na vrhu se pojavljuju te purpurne boje i kad su oni merili energiju, ustanovili su da je energija slabija na samom vrhu piramide, a jaka dalje od vrha piramide. I onda su naravno zaključili da ta piramida prima energiju negde iz kosmosa. Međutim, isto tako slučajno je u toj grupi bio i inženjer Goran Marjanović koji je uspeo da rekonstruiše ovaj Tesla pojačivač sa dodatnom zavojnicom koji emituje ove talase koje mi sad zovemo Tesla talasi, inače Tesla ih je nazivao nehercijanski talasi i on je opet slučajno imao taj pojačivač u kolima jer njegova laboratorija je njegova vikendica, pa je demonstrirao ostalim ovim naučnicima kako eto postoje frekvencije energije koje se pojačavaju sa udaljenošću. I onda sam ja rešila, pošto sam i onako slučajno imala u planu da za 2 nedelje stignem u Beograd i da držim seminare, rešila sam da pozovem profesora Ristovskog da vidim da li je moja bajka koja je počela sa 2 goluba na prozoru, da li je moja bajka istinita. I ako je profesor Ristovski snimao on jedan dan, ništa ne priča, drugi dan ništa ne priča, ja ništa ne pitam i na kraju je došao sa snimcima i rekao, vidite, identične boje koje se pojavljuju oko Tesla pojačivača sa dodatnom zavojnicom, pojavljuju se i za vreme seanse Tesla metamorfoze. Ono što je još interesantno, pošto on sebe naziva ortodoksnim naučnikom, on nije odmah dotrčao da nam to pokaže, nego je ispregledao sve snimke svih mogućih metoda na svom institutu, pregledao je na internetu, kontaktirao doktora Oldfielda i on tvrdi
da je Tesla metamorfoza u stvari jedina metoda isceljivanja koja ima pristup ovim talasima, ovim valovima. A to je u stvari jako značajno. Razlika u metodama nije u tome kako mašemo rukama ili gde postavimo ruke. Razlika je u tome koje frekvencije energije imamo na raspolaganju, odnosno koje nivoe svesti imamo na raspolaganju. Jer sve ono što mi zovemo energija je u stvari svest. Ja ne znam da li si ti čula za Swamija Vivekanandu. Kako ne? On je bio u kontaktu s Teslom. Da, i upravo zahvaljujući njemu imamo jedno pismo koje je on napisao svom kolegi u Indiju, nakon što je posjetio Teslinu laboratoriju, gde kaže da je u raznobojnim svetlostima u Teslinoj laboratoriji mogao da vidi Šivu i Višnu i sve njihove bogove. Onda kaže još nešto zanimljivo, da Tesla razgovara sa tim svojim elektricitetom, daje mu naloge, što znači da je Tesla svestan da energija nije samo mehaničko kretanje čestica, da je bio svestan da je u interakciji, u komunikaciji sa svešću, sa tom univerzalnom svešću koju sad pomodno nazivaju polje. Tesla je nazivao aktivni eter, može da se naziva kosmička svest, može da se naziva Bog. Izaberi svoj naziv, ali to je u svakom slučaju ta sveobuhvatna svest i svi mi smo neodeljivi deo te svesti. I zavisno od naše frekvencije svesti imamo pristup raznim oblastima ili nivoima te univerzalne svesti. I to je ono što je značajno. U stvari, svi se uglavnom zainteresuju za Tesla metamorfozu zbog tih izvanrednih rezultata izlečenja. Međutim, meni se čak čini da je taj aspekt uticaja Tesla valova na uzdizanje frekvencije svesti. I ponekad mi se čini da smo ta izvanredna isceljenja dobili kao magarac šarpetu, ne li se uputili prema nečemu što je još značajnije, a to je upravo uzdizanje svesti. Jer svi mi zajedno sa našom majkom planetom Zemlju smo u stvari u ovom trenutku u procesu koji se u istočnjačkoj filozofiji naziva kalpas u Vedanti, a u stvari mi nazivamo metamorfoza. To je period razaranja i stvaranja. I zato je od izuzetnog značaja da što veći broj ljudi uzdigne frekvenciju svesti kako bi mogli da pređemo u sledeću dimenziju. Eto, ukratko sam ti objasnila kako je u stvari dokazano, kako imamo, što bi rekli, šareno na belo, da se uključujemo u te Tesla valove. Inače, sa profesorom Ristovskim i inženjerom Marjanovićem sam bila kod Mišaka u emisiji, pa možda može neko da pogleda šta oni govore o svemu tome. Može. Stavit ću ja link u opis videa, isto da napomenem gledatelje i da pogledaju ponovo podcast sa Goranom Marjanovićem, ako već nisu. Imali smo podcast prije nekih 5 mjeseci koji je bio izuzetno zanimljiv. Evo sad u principu ovako kad te slušam, kako bi ti definirala u par rečenica što je u stvari Tesla metamorfoza i na koji način se djeluje na čovjeka? Tesla metamorfoza je u stvari metoda isceljivanja, ali isto tako i metoda koja nam pomaže u našem ličnom razvoju, u uzdizanju frekvencije svesti, i zato se moja knjiga zove
Tesla metamorfoza za lečenje i evoluciju. Inače, u Tesla metamorfozi koristimo spektar različitih frekvencija, uključujući Tesla talase, na 3 načina, a to su Tesla metamorfoza zdravlja, Tesla komunikacija duše i Tesla metamorfoza svetlosnog tela. A Tesla metamorfoza zdravlja, sama reč kaže, radi se o isceljivanju i ljudi uglavnom dolaze kada imaju nekakve zdravstvene probleme i naši klijenti prijavljuju isceljenja mnogih bolesti koje su u zvaničnoj medicini proglašene neizlečivim, kao što su lupus, sida, sindrom hroničnog umora, rak i ostale. A što je još zanimljivije, prijavljuju i isceljenja fizički oštećene kičme i urođenih deformiteta. Znam da kada o ovome govori, ljudi prosto ne mogu da veruju ili to nazivaju čudima, i zato sam ja u svojoj knjizi pokušavala da pronađem objašnjenja za sve te stvari koje su čudne. Inače, pomenula sam da se dešava i rekonstrukcija urođenih deformiteta i fizički oštećene kičme, tako da neko ko želi može da ode na sajt teslametamorphosis.com i da pogleda svedočenja klijenata. Tu se recimo nalazi jedan zanimljiv video. Naime, jedna praktičarka iz Makedonije je imala na stolu mladića koji je imao saobraćajni udes i kičma mu je bila oštećena. Doktori su rekli da više nikada neće prohodati. Šta se desilo? Na prvoj seansi je on levitirao. Uzdigao se iznad stola i levitirao. To se ne dešava često, ponekad se desi u toku seanse Tesla metamorfoze i u dogovoru sa njim na sledećoj seansi ona je postavila kameru da dokumentuje kako njeni klijenti lepršaju iznad stola. Međutim, on tog puta nije levitirao, ali ako se posmatra taj snimak, a nalazi se i na mom web sajtu, može da se vidi taj mladić kako leži na leđima, njegove ruke mirno leže pored tela, a njegove noge idu gore, dole, levo, desno, vrlo žustim pokretima. Ako bi on to radio svojim mišićima, on bi morao da se drži za sto, da održava balans. Međutim, njegove ruke su na stolu. Da. I nije uspela da snimi kako levitira, ali je snimila kako je sišao sa stola i stao na njegove noge, na sopstvene noge. A onda su mi ispričali da je pokazao nekim prijateljima taj film, pa su mu oni rekli, slušaj, ti da ideš na olimpijadu i samo dovedeš Marinelu da maše, pokupit ćeš sve medalje. Da, onda isto tako tu može da se čuje i majka jedne devojke od 21 godinu, koja je bila moj klijent, kako kaže da je doktor njene ćerke bio zapanjen, da je samo u roku od 2 meseca, otkako je on otkako je on posljednji put video, da je ta strana, jedna strana grudnog koša koja je bila dosta manja i ulubljena, izrasla i razvila se da bude jednak sa drugom stranom. Ima još raznih primjera i ja kada pričam o tome i kada kažem da mi uglavnom savjetujemo 3 seanse, jer je uglavnom posle 3. seanse jasno da li ima značajnih promjena ili ne, i uglavnom je 3 seanse dovoljno.
ljudi prosto ne veruju. I zato sam, kad sam pisala knjigu, malo istraživala da pronađem objašnjenja za sve ove pojave. Jer ja, iskreno rečeno, ne verujem u čuda. Čuda ne postoje, ali mi nazivamo čudima te stvari koje ne znamo da objasnimo i ne razumemo. Jel? I tako sam došla do doktora Pjotora Garjajeva. On je član Ruske i član Njujorške akademije nauka i on je radio istraživanja na DNK lancima. I našao je vrlo interesantno, jednu vrlo interesantnu stvar, a to je da naš DNK prati neka pravila slična pravilima ljudskog govornog jezika. Neku, kako on kaže, biološku gramatiku i sintaksu. I u svojim eksperimentima on je uspevao od embriona žabe da dobije salamander guštera bez ikakve hirurške intervencije, bez isecanja i premeštanja jednog gena ili kodona, samo promenom informacije. I zato on tvrdi da frekvencije energije mogu da reprogramiraju DNK. I sada recimo ako se vratimo na tu devojku koja je imala deformaciju od rođenja, njen DNK je primio informaciju kakav treba da bude zdrav grudni koš i zdravo plućno krilo i oni su se razvili. Sve se to dešava u stvari kada mi radimo lečenje, energetsko lečenje, to je u stvari prenos informacija, jer lečenje se događa kao neka vrsta dogovora između te univerzalne svesti, aktivnog etera ili kako god želite da nazovete, i svesti tela čoveka na stolu. Jer i naše telo jeste svest. Mislim, naše telo, recimo naše žljezde znaju kako, kad, koliko i koje fermente da luče, naši bubrezi znaju kako da filtriraju, to je svest. I lečenje se događa kao neka vrsta dogovora između te univerzalne svesti i svesti tela čoveka na stolu, a praktičar je tu da bude samo deo tog celog procesa. Na koji način se otprilike odvija ta seansa? Kako izgleda seansa? Da li koristite neku dodatnu, ne znam kako bi to nazvala, aparaturu, da li to ima dodirivanja rukama, šta neko može očekivati od tih seansi? Da li mora ležati, sjediti, kako to izgleda? Seansa je vrlo jednostavna, seansa Tesla metamorfoze zdravlja. Naime, klijent leži na stolu za masažu, na leđima, obučen, nema fizičkog dodira. Kao što sam već rekla na početku, ove frekvencije postaju jače sa udaljenošću, tako da mi mašemo na jedan, drugi, treći način, nije ni bitno, u stvari čak nije ni bitno ni da mašemo. Ono što je najvažnije je čista i jasna namera da budemo deo procesa lečenja tog klijenta. I mi u stvari ulazimo u te frekvencije direktno, kako bi Tesla rekao, iz aktivnog etera. Jedan inženjer, Boris Petrović, je napravio jednu šemu, jedan poster na kome je u stvari prikazao da je Tesla kalem napravljen po principu čakri, znači energetskih centara u telu. A dr. Roberto Becker, koji je živeo u Teslino vreme, je koristio Tesla kalemove za svoje eksperimente i te aparate, te kalemove je taj dr. Becker koristio za eksperimente. On je živeo u isto vreme kad i Tesla i on u svojoj knjizi Body Electromagnetism and the Foundation of Life
navodi primere da su mali sisari mogli da rekonstruišu, znači da im ponovo izraste rep ili šapa, odsečena šapa, kad su bili izloženi frekvencijama iz tih kalemova. Sad, pošto je Boris Petrović prikazao da je kalem napravljen po principu i po ugledu na energetske centre u ljudskom telu, onda u stvari izgleda da praktičar deluje kao Tesla kalem u tom procesu. Aha. Nama ne trebaju kalemovi, mi smo kalemovi. Tako je. A rekla si jednu zanimljivu stvar, kako praktičar Tesla metamorfoze se na neki način prikači na eter, na kašu. Kako to? U čemu je tajna? To je i za mene tajna, znaš. Nekad mi ljudi kažu, ajde sad. Kako se ulazi u to stanje? To je stanje vrlo prirodno i ništa. Recimo, ja sam bila učitelj reikija i za reiki znam tu mora da se napravi nekakav ritual, čokorej, honsa zeš, da se unesu simboli u ruke i tako redom. Ovde ja ne radim nikakvu inicijaciju. Ne radim ništa, a očigledno dolazi do inicijacije za vreme seminara. Zato što, odnosno do uključivanja u te valove, u te talase. Zato što smo snimali aure studenata pre i posle seminara Tesla metamorfoza zdravlja, i ti snimci su pokazali da je dolazilo do velikog pomera u elektromagnetnom polju i u frekvenciji svesti svih ovih studenata, što znači da je došlo do inicijacije, ali ja je ne radim. Izgleda da treba da budem tu da bi se ta inicijacija dogodila, pretpostavljam, ali ja je ne radim, ali se inicijacija dešava. I u stvari mi se u toku seanse ne priključujemo na te klase, nego je stvar u tome što je svaki praktič, odnosno svaki student je promenio svoju frekvenciju i time što je promenio svoju frekvenciju ima pristup tim talasima. Jer u stvari upravo o tome jeste, to jeste najvažnije, da se dešava da svaki čovek koji prođe kroz taj seminar Tesla metamorfoza zdravlja, njemu se neminovno diže frekvencija svesti na nivo krunske čakre. I tako se objašnjava kako, recimo, u Tesla komunikaciji duše svi uspevaju da uspostave komunikaciju sa klijentom koji može da bude na drugom kraju planete, može da govori neki strani jezik, a pre toga nisu imali svest o tome da imaju takve sposobnosti, nisu bili vidoviti ili nešto slično. I ono što je zanimljivo, jednom kada se promeni frekvencija svesti, sve što radiš postaje drugačije. Jel? Bez obzira da li ako radiš masažu, klijenti će osetiti razliku. Ja sam, baš kad sam radila postdiplomske iz primenjene psihologije, imala sam praksu, i odabrala sam da radim praksu u kući za beskućnike tamo u Sidneju. U tu kuću za beskućnike dolaze ljudi koji su, recimo, bili zavisni od alkohola, od droge, i onda su prošli kroz rehabilitaciju i tu dolaze da dok ne stanu na noge, dok ne nađu način kako da ponovo svoj život počnu da otvore novu stranicu svoga života. I tu se desilo da je jedan od
ljudi u toj kući za beskućnike bio jedan čovek koji je inače ranije bio direktor psihijatrijske klinike, pa je bio zavisan od alkohola i totalno je propao. Napustila ga je porodica, žena ga je napustila, deca su ga napustila i on je bio u toj kući za beskućnike i onda je psihijatar razgovarao sa njim, ali problem je bio što je čovek znao teoriju. I najteži primjeri u psihologiji su oni, ili psihijatriji, oni koji nemaju problema, znači koji nisu svesni svojih problema. I praktično oni su igrali ping pong, jer kako psihijatar postavi pitanje, on već zna zašto mu postavlja pitanje i nigde nikuda nisu kretali. Isto se dogodilo i kad je drugi psiholog razgovarao sa njim. Kad sam ja došla, na prvoj seansi je isto tako bilo. On zna šta ja pitam, zašto pitam, on zna šta će da odgovara. Međutim, na drugoj seansi je briznuo plač, sagledao je svoje probleme i počeo na realan način da ih rešava. Ali ne zato što sam ja bila bolji psiholog od mojih kolega, nego upravo zato što smo bili u tim frekvencijama. Sad kad si spomenula da postoje u stvari 3 vrste Tesla metamorfoze, zdravlja, komunikacija duše i šta je ono bilo treće, svjetlosnog tijela? Jeste, Tesla metamorfoza svjetlosnog tela. Ta Tesla komunikacija duše je jako zanimljiva. Da, baš me zanima što je to. Ja sam dobijala poruke da treba to da predajem, pa nikako se nisam usuđivala. U stvari sam arogantno bila zabrinuta kako to je, naravno ja to mogu da radim, ali kako mogu da znam da će i drugi, jel? Tako da, međutim, naš kako su anđeli uporni i konačno sam pozvala 3 ljudi koje sam znala u Sidneju i sa njima napravila prvi eksperiment. I tad se nešto jako zanimljivo desilo na drugog dana seminara. Bio je predivan dan, plavo nebo, mnogo plavlje nego u Evropi. Ne znam da li je zbog čistijeg zraka ili zbog ozonskih rupa, ali bio je prekrasan dan. Maz, jedna od studenata, je čitala to što je dobila kroz seansu i mi smo svi malo bili sa suznim očima jer je bilo prilično emotivno. Odjednom su se nagomilali oblaci i počele da sevaju munje. I nas 4 se okrenemo prema prozorima i Tesla, zato što je Teslin nadimak gospodar munja. Za par minuta su nestali oblaci, nije pala kap kiše i ja sam to shvatila kao znamenje, jeste, ja to treba da predajem. Znak. I onda, putujem po svetu, ja ne znam koliko je 1000 studenata prošlo kroz te seminare i evo sad sam baš bila u Ljubljani, bilo je zanimljivo, a ljudi se u stvari, uvek bude puno uzbuđenja na času kada shvate da su bili u komunikaciji baš sa tom osobom, a ne sa nekom drugom. Naime, recimo jedna od vežbica je da svaki student donese fotografiju nekoga kome je potrebno lečenje, onda se te fotografije izmešaju i svako radi sa nekim koga ne poznaje, piše šta dobija u toj komunikaciji, onda to čita, a ovaj koji je doneo fotografiju daje povratnu informaciju kako je prepoznao tu osobu sa fotografije iz toga što je pročitano. Evo sad sam se upravo setila baš iz Zagreba jednom sa tog seminara,
sećam se postoji još isto vežbica gde se samo na pačetu papira napiše ime, znači nema ni fotografije, jel? I sad jedan Nikola je napisao neko ime, a Tiho iz tvojih krajeva je radio lečenje i on je dobio da taj čovek čije je ime napisano ima najveći problem u tome što njegov sin ko manijak vozi motore i automobile i da je stalno u strahu da će skršiti vrat, da će slomiti vrat, da njegov sin Ivan vozi te motore i automobile i da ga je stalno strah da će se skršiti. I Nikola kaže tačno, njegov sin učestvuje na trkama motora i automobila. A Tiho zaprepašćen kaže, stvarno? I kako mu se zove sin? A Nikola kaže, pa napisao si Ivan. Prosto nije mogao da veruje. Takve se stvari, takve se događanja dešavaju na seminarima, a sad da objasnim šta je svrha tog lečenja, jel? Jer to nije nikakvo proricanje sudbine, niti nešto slično, nego u stvari svi mi imamo neke stvari koje želimo da zaboravimo, koje želimo da potesnemo, a ne želimo da pričamo o njima i onda šta uradimo? Lepo ih spakujemo u mašnicu i gurnemo u podsvest. Ali je problem što to onda deluje iz podsvesti, pa utiče na naše reakcije, kad smo vrlo iritirani nečima, nema razloga, jel? A što je najgore, utiče na naše zdravlje. I u psihologiji i psihijatriji mi koristimo metodu slobodnih asocijacija i hipnoterapiju da pomognemo klijentima da izvuku iz podsvesti to što utiče na njihov život, jer jednom kada je na nivou svesti, onda mogu da prevaziđu problem, mogu da ga izleče. Međutim, ja smatram da je Tesla komunikacija duše još efektnija iz jednostavnog razloga što na vrlo jednostavan i brz način dolazimo do rezultata, a osim toga i slobodne asocijacije i hipnoterapija nas dovode do nivoa podsvesti. U Tesla komunikaciji duše može da se desi da dođemo do nivoa duše, što je dublje. I šta to znači? To znači da može da dođe i do karmičkog lečenja. I upravo ja mislim da je zbog toga dr. Bruce Lipton stavio Tesla metamorfozu na listu svojih prihvaćenih metoda i to nazvao energetska psihologija. Jesi li ti, Anja, jedina učiteljica, da tako to nazovem, provodnica Tesla metamorfoze na svijetu? Nažalost jesam, još uvijek sam jedina. Ja se nadam da će biti još učitelja, ali za to treba dosta odricanja. Mislim, učitelj ne treba da sedi u svom selu i da čeka da dođu đaci, treba torbu na leđa pa da krene po svetu. Inače, podučavam te seminare i prvi seminar je Tesla metamorfoza zdravlja, drugi Tesla komunikacija duše i treći Tesla metamorfoza svetlosnog tela. O tome ćemo pričati, ali samo da objasnimo ovo da nakon te tri seminara su za kompletnog praktičara, znači može sve da radi potrebno kao praktičar. Ali pored toga postoji još i program za mentora i program za učitelja. Jel? Program za mentora nije
program koji će učiniti savršenijeg praktičara. Ova 3 prva seminara su apsolutno sve što je potrebno za jednog praktičara, nego u tom programu oni koji žele mogu da nauče kako da predstavljaju ovu metodu i kako da pomažu praktičarima koji žele da obnove ili da nešto se podsete u vezi onoga što su učili na seminarima znači mogu da prave intervjue sa tobom ili na raznim radio i televizijskim programima i to je stepenica prema tome da se jednom postane učitelj. Odlično. A da se vratimo na ovu metamorfozu svjetlosnog tijela, ostali smo dužni gledateljima za taj opis. Što je to? Tesla metamorfoza svjetlosnog tela je jedan specifičan proces koji se radi samo jednom u životu i radi se u 2 uzastopna dana i koji ima za cilj da nam pomogne da dostignemo svoje optimalne potencijale, svoj optimalni blueprint. On pomaže da se naša umeća i naši talenti još više razviju i možda da se dosjetimo nekih znanja i talenata i umeća koje smo imali u nekim prethodnim životima ili u paralelnim životima. To je jedan proces koji bi trebalo u stvari preporučiti svakome jer pomaže da uzdignemo frekvenciju svesti i da dostignemo svoje potencijale. Ima jedan interesantan snimak Killianovom kamerom gde je snimljena semenka i tu se na tom snimku vidi energetsko polje biljke kakva bi bila kada bi rasla u optimalnim uslovima, u optimalnoj hranjivoj zemlji sa dovoljno vode i dovoljno sunca. Međutim, ako to seme posadimo u neku neplodnu zemlju ili gde nema dovoljno vode ili nema dovoljno sunca, izrašće neka kržljava biljka. Isto tako i mi ljudi, zavisno od toga u kojim uslovima rastemo i odgajamo se, dostižemo određene stvari u životu. Ovaj proces nam pomaže da u stvari taj protok energije, te aksinotonalne linije neometano teče taj protok biofotona, jer biofotoni su u stvari nosioci svesti, oni su svest u čoveku. Oni su ti messenđeri između ćelija, messenđeri između nas, svi smo mi na tom jednom biološkom internetu i kroz ceo univerzum. Reci mi da se samo malo još vratimo na Tesline valove. Je li možeš još nešto više reći o Teslinim valovima? Koje su specifičnosti? Pa Tesla je pisao o njima u svojim kanadskim izumima, gde objašnjava da je hercijanske i elektromagnetne valove spuštao na minimum, a kako on kaže, paradoksalno kako može da zvuči, ovi valovi se pojačavaju sa udaljenošću. Oni nisu samo različiti po frekvenciji, nego i po svojoj unutrašnjoj strukturi i formi. Oni su multidimenzionalni i u stvari pripadaju sasvim novoj fizici, ne onoj fizici koju smo mi učili u školi. Kada je klijent na stolu, nevažno je da skida nakit, jer metal ne utiče niti skreće ove valove, niti zadržava, čak ni metal, ni guma,
I to isto govori da su totalno različiti po svojoj prirodi. Jel? I sad sam se setila jedne anegdote. Tesla se nekad pojavi za vreme seanse klijentima, znaš, i bila sam u Kanadi i jedna devojka je htjela da radi seminar Tesla metamorfoze svetlosnog tela, a tu je preduslov da pre toga ima na sebi urađenu Tesla metamorfozu svetlosnog tela, jer ne bi bilo etički da radi na drugima nešto što nije bilo urađeno na njoj, a osim toga na tom seminaru su studenti i klijenti i praktičari, pa onaj ko je na stolu mora da ima završen taj proces, jer kada se uči mogu da se povlače pogrešne linije, zato je bitno da ima to napravljeno. I da skratim priču, ona je došla na seansu, na prvu seansu da uradimo te dve seanse i kada se seansa završila, kaže, pojavio se Tesla i bio je obučen kao mađioničar sa cilindrom i sa onim, kako se zove, da. Frak. Nije frak, nego onaj ogrtač, daš. Ona je onda pomislila, a što je tako obučen? A Tesla se okrenuo, nasmeo i rekao, ako ti se ne sviđa, a ti promeni. I onda je bio dandy, znaš. On je uvek vrlo vodio računa o tome kako gleda i kako je obučen. Na drugoj seansi ona tamo što nije legla na sto, skače i skida minđuš. Ja kažem, pa što skidaš minđuše? Zar nismo rekli da ovi talasi uopšte nisu ometani metalom, niti kristalima, ničim? Ona otvara dlan, a na dlanu biseri. A Tesla iz nekog razloga nije hteo da razgovara sa ženama ako bi nosile nakit od bisera. Ne znam. Možda zato što je biser odraz bola biljke, jer nastaje ako mrvica peska, ne znam, možemo da nagađamo, ali je činjenica da nikako nije voleo da žene nose nakit od bisera. A ja joj kažem, što mu nisi rekla, ako ti se ne sviđa, ti promeni. Da. Zanimljivo. A da li ti je poznata informacija kako je Tesla održavao svoje zdravlje? Na koji način je on iscjeljivao sebe i tako neke informacije? On je stalno bio u tim frekvencijama svojih kalemova. Njegova struja je bila njegova bašta. A ima jedna interesantna anegdota sa Mark Twainem, koji je inače bio njegov dobar prijatelj, pa je imao problema sa probavom, i onda ga je stavio na neki plato koji je vibrirao pod određenim frekvencijama i kratko rečeno Twain je zakasnio da ode do toaleta. Neke poznate ličnosti rade i tako neke prozaične stvari. A što bi mogli u stvari reći, evo sad imala sam puno podcasta, razne metode iscijeljenja, iscijelitelji, ovi oni, po čemu je Tesla metamorfoza, evo recimo specifična, posebna, razlikuje se od drugih metoda? Kao što sam već pomenula, u stvari razlika između metoda je u tome koje frekvencije energije su nam na raspolaganju. I ono što je novo i specifično za Tesla metamorfozu je, po tvrđenju profesora Ristovskog, jedina metoda koja ima pristup tim Tesla talasima. A to je jako značajno. U stvari, šta to znači pristup Tesla talasima? I ja sam već objasnila da zavisno od naše frekvencije svesti imamo pristup određenim frekvencijama, određenim nivoima
te univerzalne svesti. I ti Tesla talasi nas dovode na frekvenciju svesti krunske čakre. Ja sam već pomenula Swami Vivekanandu, o kome ti znaš i znaš da se Tesla, da su bili prijatelji, da je postojalo uzajamno poštovanje. Tesla je jednom rekao kako njegovo učenje Vedanta, odnosno prana i kalpas, to njegovo učenje, da je to jedina teorija koja može da bude osnova za savremenu nauku. I ja sam onda bila radoznala šta je Tesla mislio time, pa sam pohađala časove učenja Swami Vivekanande, Vedantu, i tu sam u stvari saznala da jogini imaju specijalnu meditaciju koja ima za svrhu uzdizanje frekvencije svesti. Ta meditacija počinje od bazične čakre, koja je crvena, pa uz 7 glavnih čakri, i završava se krunskom čakrom koja je upravo ove purpurno ljubičaste boje. I Swami koji nas je podučavao je rekao da nisu svi jogini uspevali da dođu do nivoa krunske čakre u svu svoju disciplinu. Ja? Izgleda da su ovi Tesla talasi za nas zapadnjake nekakva skraćenica da stignemo na nivo krunske čakre. Jer ako pogledamo aure studenata nakon završenog seminara Tesla metamorfoza zdravlja, svi u svojim aurama imaju te purpurno ljubičaste boje. I profesor Ristovski je rekao da te boje uopšte nisu karakteristične za ljudsku auru, nisu uobičajene, i zbog toga nas je nazvao teslijanci. Stvari izgleda da kada smo na frekvenciji Tesla talasa, da nas oni simultano dovode do nivoa svesti krunske čakre. I to mislim da je objašnjenje da u Tesla komunikaciji duše svi studenti, bez obzira na svoje obrazovanje, bez obzira na svoje ubeđenja, bez obzira na sve, svi studenti uspevaju da uspostave tu komunikaciju sa klijentom koji može da bude na drugom kraju planete i koji može da govori jezik njima nepoznat, da uspostave komunikaciju na nivou svesti, podsvesti i na nivou duše. Ta sposobnost se objašnjava time što je njihova frekvencija svesti uzdignuta na nivo krunske čakre. Upravo zbog toga sam rekla da jeste većinu ljudi privuče ovo što klijenti prijavljuju izlečenja od neizlečivih bolesti. Međutim, taj aspekt uzdizanja ljudske svesti i mislim da je čak dragoceniji od izlečenja, jer mislim mi se razbolimo sa razlogom i izlečimo se sa razlogom, ali ovo, evo sad smo baš svedoci i mislim da smo vrlo hrabri da smo odabrali da dođemo u formu ljudskog bića na ovu planetu u ovom trenutku razaranja i kreiranja, u ovom trenutku metamorfoze. Svi smo svedoci toga i zbog toga smatram da je jako značajno da to što ovi Tesla talasi uzdižu našu frekvenciju svesti. Jer da bi prešli u sledeću dimenziju, dovoljan broj ljudi treba da uzdigne tu frekvenciju svesti. Nameće mi se pitanje, što misliš, zašto se baš tebi dogodilo to da kako bi rekla, da otkriješ tu metodu, da dobiješ tu metodu? Da dobijem, to si dobro rekla.
Da, Ja nisam otkrila, nego ona mene, to je ponekad sam se osjećala našla, Beverly pronašla. Hills Ninja, znaš, nešto mi se dešava. Interesantno ti je pitanje zato što sam ja dobila odgovor u jednoj čudesnoj situaciji, jer ja isto nisam znala zašto baš ja. Naime, interesantno je da je jedna žena koja je inače naše gore list, ali živi na Floridi i bila je u Beogradu, pa joj je neka praktičarka radila rekonektivno lečenje i kaže da je za vreme čitave seanse videla neku ženu kako stoji pored i gleda šta se događa. Naravno sa zatvorenim očima. Ja? I desilo se da je do njenih ruku došla moja informacija, moj e-mail, gde sam najavljivala da ću raditi seminare u Beogradu i ona na toj mojoj slici prepozna u stvari ženu koja je stajala pored stola za vreme te seanse koje je ona imala u Beogradu i odmah reši da će da se spakuje da dođe u Beograd na seminar. I tako je sedela pored bazena i razmišljala kako da organizuje svoj biznis, da funkcioniše dok je ona u Beogradu i kaže, pojavilo je se jedno svetlosno biće. I kaže joj, pozovi Anju da dođe na Floridu. Ona kaže, kako ću ja da pozovem Anju? Ja, Anja nema pojma ko sam ja, a ko si ti? Biće kaže, ja sam Nikola Tesla. Ona, ko sam pa ja da Nikola Tesla priča sa mnom? Biće kaže, pozovi Anju i ona će ti odgovoriti istog dana i ti ćeš znati da sam ja Nikola Tesla. Isto ono se tako desilo od 100 e-maila. Ja dobijem njen e-mail i odmah joj odgovorim da ću doći. Niti sam se raspitivala kako ćemo organizovati, koja sala, ništa. Evo, ja dolazim. I tako, mislim, tako te stvari funkcionišu jednostavno. I da skratim priču, kad sam došla na Floridu, kaže ona, ja radim regresiju, ajde, hoćeš i da uradimo regresiju. Ja kažem, dobro, hoću, jer, znaš, svaki put kad sam pričala sa nekim ko je radio regresiju, ili je bio princ, ili princeza, ili neka značajna ličnost, ko da nije bilo ratara, ko da nije bilo kovača, ko da nije bilo lopova, ja? Tako da nisam baš ja bila nešto jako zainteresovana da radimo to. Međutim, kada univerzum ili aktivni eter ili Bog, kako god to nazovemo, reši nešto za tebe, onda će se to i desiti. I bio je poslednji dan, moji koferi spakovani, ima još dosta vremena do polaska na aerodrom i ona kaže, pa nismo uradili regresiju. Ajde da uradimo kad baš ja. Legnem ja na neki trosed, ona sedne na pod, pusti neku muzikicu i kaže mi, ajde zamisli lift. I ja zamislim lift u Sava centru, jer tu sam radila 15 godina. Pita koliko ima spratova, ja kažem 9. U Sava centru nema 9 spratova. Što sam rekla 9, ne znam. Na koji ćeš sprat? Ja na 9. Ovo teško mogu da ti objasnim, mogu da ti prepričam, ali ne mogu da izrazim emociju koja mi se dogodila. Naime, kada se otvorio taj lift na 9. spratu, ja sam se našla u nekom fluorescentnom zelenom prostoru, kao magla, ali kad kažeš magla imaš neki neprijatan doživljaj, ali ovo ne, ovo je, ja sam doživjela kao neki pejzaž, jer je to bilo različitih gustina i tu su bila
neka visoka, tanka svetlosna bića. Čini mi se da ih je bilo 9, ne znam. I mene je obuzela neka emocija za koju ne postoji reč. Ljubav, blaženstvo, ali milion puta to. I krenuli su mi suze. I onda sam pokušala da govorim. Nije to bila hipnotička terapija, ja sam sasvim bila svesna da ležim na tom trosedu, da je ona sa mnom tu u sobi i u isto vreme sam bila na tom 9. spratu. Međutim, kad sam pokušala da govorim, moj govorni aparat nije baš sjajno radio i zvučalo je kao Bole iz bureta, ako znaš tu seriju za djecu. Sam pitala, ovo prošli ili budući život? Što je izgledalo tako futuristički i onda mi je palo na pamet, ako je ovo moj prošli život, zašto sam ja sišla da moram da se perem, da perem sudove, veš i ostalo. I onda sam dobila odgovor. Rekli su da sam ja odabrala da siđem u ovu dimenziju, jer svetlosna bića ne mogu da urade neke stvari bez pomoći svetlosnih bića u telesnoj košuljici. U stvari, svi mi smo svetlosna bića u telesnim košuljicama. Ja? I tu je bilo interesantno koji je izbor reči bio. I meni je u stvari zanimljivo što svaki put te poruke govorim u stvari te poruke dobijam na engleskom. A ja uvek u kući govorim našim maternjim jezikom. Međutim, ne znam, možda zato što je Tesla bio na tolike godine u Americi i vrlo je interesantan izbor reči bio, kaže, in tissue garment. Garment bi vrlo teško ja iskoristila da to, kažem, ja bih rekla dres ili kostjum ili šta ja znam. To je bilo, i onda sam ja upitala, ali tamo nema razloga da govoriš, jednostavno to što misliš, to je komunikacija. A zašto sam ja dobila da ovo radim? I odgovor nije bio zato što sam pametna ili zato što sam obrazovana. Odgovor je bio zato što sam hrabra, što nemam strah. Eto, to je odgovor zašto baš ja. Tako sam. Da, mislim, nevjerovatno tvoj lifestyle, ja ne znam odakle tebi snage, energija, znači 2 puta godišnje po cijeloj zemlji, seminari, predavanja, mijenjanja vremenskih zona, godišnje doba. Šta te nekako najviše motivira, šta ti daje snagu da nastaviš taj tempo? Stalno se nešto novo događa i u stvari ta Tesla metamorfoza je u meni ponovo probudila radoznalo dete i onda u stvari kada vidim jednog čoveka koji je ušao na seminar i drugačijeg čoveka koji je izašao sa seminara, onda me to ispunjava jer osjećam da nešto radim. Da radim nešto, da pravim neku promenu. Da, ali reci mi nekako da rezimiramo, što sve, na što sve utječe Tesla metamorfoza? Što sve možemo, da kažem, tretirati s time? Na koje sve načine ona pomaže? Pa recimo u Tesla metamorfozi zdravlja pomaže da dođe do lečenja i ljudi dobijaju ta neverovatna izlečenja. U Tesla komunikaciji duše postoje razni
aspekti i mogu da budu razni razlozi zašto bi neko imao Tesla komunikaciju duše. Recimo, ako se dogodi da je neko imao 3 seanse Tesla metamorfoze zdravlja i nije bilo nikakvih rezultata, onda bi možda mogao da uradi sa nekim praktičnom Tesla komunikaciju duše, da možda otkrije zašto sebe sabotira u procesu lečenja ili možda kažnjava sebe ili kažnjava nekog drugog svojom bolešću ili možda dobija nešto od te bolesti. Ljudska psiha je čudo. Recimo, imala sam jednu klijentkinju koja je imala MS, multiplu sklerozu, i u sred seanse ona je otvorila oči i rekla: Anja, ja ne želim da se izlečim. Ja samo želim da mi bude bolje, da mogu da funkcionišem, jer moja bolest jer moja bolest meni daje housing commission, to je da dobija kuću od države, penziju, da me muž ne ostavlja i da su deca oko mene. Znači, i rekla je da je prvi put to i sebi priznala. I sećam se kad sam jednom u razredu to rekla, neko je uzviknuo: jao, kako sebično. Još jednu stvar koju želim da podučavam svoje studente je da ne osuđuju i ne prosuđuju, jer mi ne znamo da li je to sebično. Mi ne vidimo celu sliku. Mi vidimo samo jedan mali prozorčić. Možda je ona odabrala taj jako težak život, jer užasno je biti bolestan od multiple skleroze, da pomogne svome mužu ili nekom od svoje dece da izleče svoju kargu. Mi ne znamo uzroke, zato ne treba da ocenjujemo i procenjujemo. Međutim, isto tako za Tesla komunikaciju duše može da bude korisno za klijenta da otkrije zašto ponavlja iste greške u svom životu, ili kada dođe na stramputicu da ne zna kuda da ide, može se desiti da dobije poruke od izvora koje mogu da mu totalno promene život. A u stvari najveći je izazov raditi Tesla komunikaciju duše na sebi. Jer, kako je Jung rekao, čovjek će uraditi bilo šta samo da izbegne da se susretne sa svojom dušom. Sećam se, jednom sam uradila Tesla komunikaciju duše na sebi i počela sam od sasvim jedne stvari i završila u sasvim drugom uglu, gde sam u stvari otkrila da sam imala osjećaj krivice u odnosu na neku situaciju u mom životu, a u stvari na svesnom planu ja to nisam nikad konstatovala. A isto tako jednom se desilo da sam imala upalu uha. I sad prolaze klijenti, leče se od raznih neizlečivih boleština, a ja ne uspevam da izlečim svoje uho. I naravno neću da uzimam antibiotike. Uvo boli, nikako se ne leči, dok konačno nisam sela za sto i uradila Tesla komunikaciju duše. I tako sam saznala šta ja to uporno izbegavam da čujem, a treba da čujem. U stvari, naše telo pokušava nekad da razgovara sa nama. I naravno, posle toga moje uho se izlečilo. Kad smo pričali o Vivekanandi, znam da si mi spomenula u pripremi za podcast kako je značajnu ulogu u tvom životu odigrao i Sai Baba. I kako u stvari Sai Baba povezan sa Tesla metamorfozom, gdje je cijela veza?
Da ne propustim to, jer znam da sam to, zapisala sam to i baš me to zanima. Da, to je zaista interesantna priča. Naime, 2001. godine jednog dana su mene, što bi rekli, popali neki pundravci. Ja moram negde da idem. Ne znam gde ću da idem, nemam pojma. Što je najsmešnije, sedela sam za stolom sa dve dobre prijateljice koje dobro znam, ali sam se odjednom osjećala kao Marsovac. Kakve veze ovo sve ima, šta je svrha svega, šta ja, onda sam prošetala plažom, jer to mi uvek pomaže, ali i dalje to nije, ja moram negde da idem. 2 meseca pre toga bila je konferencija Reikija na nivou Australije i ja sam ponudila da neko ko dolazi iz drugog grada može da odsedne kod mene jer ima mesta i došle su 2 ženice iz Perta i jedna Gail je pričala kako ide u Indiju, ide kod Sai Babe i u to vreme ja maltene ništa nisam znala o Sai Babi, ali mi izgledalo tako egzotično i interesantno da se ide u Indiju. Međutim, naravno, ja imam mnogo važne stvari da završim i nema šanse da ja idem u Indiju, jel? To je bilo, znači, 2 meseca pre toga. Onda šta se desilo kada se završio taj kongres, Gail mi je poslala jedan buket cveća i ja sam stavila tu, a upravo sam tada imala seminar Reikija koji sam držala, imala sam, sećam se, samo 5 studenata i to je bilo u mom stanu, u mojoj kući. I ja sedim sa jedne strane, studenti sa druge i sa desne strane ja ugledam jedan stup svetlo. Gledam u studente, vidim da niko ništa ne primećuje. Kako bolje da ćutim, reći će ova učiteljica malo čudna. Međutim, sutradan kad sam htjela da pospremim i očistim posle njih, vidim na tom mestu gde je bio taj stup svetlosti 2 stopala. Kao da se desila neka hemijska reakcija između tog laka za pod, za drvo i tih stopala. Jasno se vide 2 stopala, mala stopala, kao recimo deteta od 10 godina. Nema stopala dotle, nema stopala odatle, kao da je neko sleteo i odleteo. Ja pokušam to da očistim, ne može. Uzgled budi rečeno, to je jedno 4-5 godina još stajalo tu na tom podu. To je deo priče. Uglavnom da se vratim na taj 1. novembar 2001. I kad sam se vratila kući, nemam pojma zašto, zovnem ja Gail da vidim kako je bilo u Indiji. I pitam ja nju kako je bilo u Indiji, a ona kaže, ja sutra ranom zorom upravo krećem za Indiju. I ja čujem sebe kako kažem, moram i ja da idem. Ona kaže, ali Anja, znaš, treba ti barem 5 dana da dobiješ vizu i treba nekakve injekcije, ne znam, protiv ne znam čega. Ja kažem, da li za te injekcije rebreni, ja ih i onako ne bi uzimala, a nego ti pitaj tog Nigela, da li mogu ja da se priključim grupi. Ja sam mislila, taj Nigel je negde iza ćoška u Pertu, pa će ona tako da ga upita. Nisam imala pojma da je to neka grupa koja se skuplja iz Rusije, iz Meksika, iz Amerike. Oni su se mesecima dopisivali, ja tako, jel? I ona mi javi da nije mogla da nađe Nigela i pošalje mi gomilu nekih mailova što su se oni dopisivali. Uglavnom, sutradan ja upitam jednu prijateljicu
da li može da mi nađe kartu za Indiju, u stvari sam je prethodne večeri pitala za sutra. Ona pita koji grad, ja kažem još ne znam, javit ću ti. Sutradan ja, pošto sam našla u tim mailovima, treba stignem u Bangalore, ja joj kažem da mi nađe kartu za Bangalore i zovem konzulat. Pitam, izvinite, mogu li ja da dobijem vizu za Indiju danas za danas? Tišina s one strane. I onda pitaju, a zašto idete u Indiju? Ja kažem, idem u puta party, pošto nisam prvi put čula za to ime, pa ga sričem jer još je napisano engleskim, jel? I oni kažu, ako donesete kartu, možda ćete dobiti odmah vizu. Dođem ja u 15 do 12 rade sa vizama, šaltera pošalje pravo kod konzula, svi se smeškaju na mene, konzul mi da vizu za po 6 meseci za 2 ulaska i krenem ja na aerodrom, na aerodromu sam bila u 2 sata, šaljem poruku Gail, ja stižem u Bangalore u ponoć, potražit ću te u Sai Residential hotelu, jer sam negde u tim e-mailima pronašla da se tu kao grupa sastaje, pri čemu nemam pojma da je ona ostavila svoj mobilni u Pertu i da ne odseda u tom hotelu. I onda, interesantno, svi mi se samo smeškaju. Dođem po kartu, po boarding kartu, a me žena pita da li hoću do prozora ili hoću do prolaza. Ma kako god, samo me smestite i za rep da me okačite, ali ja kao moram da idem. I avion je bio prepun. Ja sam imala 3 slobodna sedišta, da se lepo raskomotim. Ja, onaj Čebić, bio je taj kompanije, neki lepi Čebići od kašmira, pa sa kosim, ljubičastim i sivim štraftama. Ja sad radim, ovaj bi baš bio lep za reiki 100, to vreme sam radila reiki. I posle nekog vremena dolazi jedan, ja sam mislila steward, ali vrlo čudan, tamnoput sa kovrđavom kosom u narandžastoj nekoj haljini i donosi mi 4. ćebel, ja imam 3 sedišta, 3 ćebeta. For you, bless you. Meni brada do pupka. Zinula sam. Ja ne znam ni da li sam rekla hvala. Uglavnom sam ja uzela ono ćebe i nije mi bilo jasno šta mi kaže da ukradem ćebe, pa mislim, ne mogu da sad baš ja tako uzmem ćebe. I posle 2 sata evo njega ponovo sa 5. ćebetom. For you, bless you. I uzela sam to 5. ćebe. Međutim, ono što je, kad sam došla u Ašram, ja sam u stvari shvatila da je Sai Baba bio u avionu. Čebe je konkretno. Da li su ga drugi ljudi videli, ja nemam pojma. Ali Sai Baba je došao, jer ja nisam ni znala o Sai Babi, nisam ga prepoznala, ja uopšte nisam bila iz te priče, jel? Ne znam da li su ga drugi ljudi videli ili smo mi bili u nekoj drugoj dimenziji, nemam pojma, ali to se dogodilo u avionu i onda još što je bilo zanimljivo, u Ašramu u jednom momentu su nam se susreli pogledi i ja sam dobila poruku The footprints are mine, stope su moje. I to je bilo u stvari vrlo uzbudljivo u tom trenutku.
Znači, tako sam ja bila kod Sai Babe. 9 godina kasnije ja držim prvi seminar Tesla metamorfoze i jedna studentkinja mi prosleđuje mail koji je dobila iz Italije. Neka žena iz Milana je imala stalnu komunikaciju sa Sai Babom i izdala je knjigu i u tom citatu Sai Baba kaže: poslao sam vam anđela, Nikolu Teslu, da vam pomogne da popravite svoju sudbinu, ali vi ljudi ste bili gramzivi, tako i šta ja znam. Znači, ja sam 2001. bila kod Sai Babe zbog Nikole Tesle. A ko bi na belom svetu povezao te dve osobe? To je meni u stvari vrlo fascinantno. I sad, pošto sam ja ponekad control freak, ja sam otišla u Milano da upoznam tu ženu, mi je bilo jako zanimljivo i ona mi je rekla da ona nije ni imala pojma ko je Nikola Tesla i onda je Sai Baba rekao da, Nikola Tesla, rođen tad i tad, umro tad i tad. Eto, to su te neke čudne priče koje su u stvari jako obične, samo ih mi ne razumemo pa ih zovemo čudni. Da. Da. Evo, znači ti si sad u Zagrebu, održat ćeš seminare, naravno o Tesla metamorfozi. Što očekuješ od polaznika seminara? Da li postoje neki preduvjeti? Može li svatko doći na taj seminar? Seminar može apsolutno svako da dođe. Ja nisam još susrela nekoga ko nije uspeo da se uključi u ove frekvencije. Tako da, bez obzira na uzrast, ja imam studente vrlo mlade i vrlo stare, bez obzira na stepen obrazovanja, jer sve ovo što mi radimo kroz svest srca. I ja im objašnjavam da što manje misle, što se više igraju kao deca u pesku dok rade tu seansu, to bolje i za njih i za klijenta. Tako da apsolutno svako može da dođe na te seminare, nema nikakvih preduslova. Za treći seminar jedino postoji preduslov, a to je da ima urađenu Tesla metamorfozu svetlosnog tela pre početka tog trećeg seminara. To može da uradi kod nekog od praktičara iz Zagreba, a može i da se dogovori sa mnom između prvog i trećeg seminara u toj nedelji da uradimo te seanse. Inače, to nisu stepeni. To su 3 načina kako mi koristimo ove frekvencije. Ali svi moraju da počnu od tog prvog, znači od Tesla metamorfoze zdravlja. Posle toga neko može da odabere da radi Tesla metamorfozu svetlosnog tela, pa možda neke sledeće godine Tesla komunikaciju duše. Hoću da kažem da Tesla komunikacija duše nije preduslov da se radi seminar Tesla metamorfoze svetlosnog tela. Znači, ovo da ponovim za gledatelje koji su zainteresirani za ovu tematiku, za seminare. Znači, Anja će u Zagrebu držati predavanja na Velesajmu do 3.12. na Mistiku, a nakon toga ostaje u Zagrebu do 17. prosinca. Sve linkove gdje možete se prijaviti, saznati nešto više o svemu, stavit ću u opis ovog podcasta. Anja, nekakva poruka za kraj i oprosti ako imaš nešto dodati. Pa evo, to može za kraj. 8. znači u petak je uvodno predavanje koje je besplatno, otvoreno je za sve, svi su dobrodošli, gde će dobiti više informacija i objašnjenja i to je PowerPoint prezentacija gde će vidjeti slike, jel? I to je obavezan deo za one koji rade prvi seminar, ali i svi ostali su dobrodošli
i mogu da dođu da saznaju više i da možda postavljaju pitanja ako ih je nešto zaintrigiralo od svega ovoga. Super, evo, puno ti uspjeha želim. Hvala na ovom zanimljivom razgovoru, svašta sam nešto novo evo i ja naučila. Pa do nekog sljedećeg puta, nadam se i u studiju. Lip pozdrav ja iz bih Splita. mnogo voljela da dođem u Split, da imam bilo razlog i opravdanje da dođem u Split, jer mnogo volim Split i volim kako ljudi govore. Eto ga, sve najbolje i ugodnu večer ti želim. Hvala ti, drago mi je bilo i radovala sam se da ću biti sa tobom večeras, zato što sam gledala neke tvoje podcaste i zaista mi je drago. Pričat ćemo još, srešćemo se. Sigurno. Hvala ti lijepo.